Ovako, dragi moji, čuo sam da postoje deca u dijaspori koja žele da uče jezik svojih predaka, narodnu tradiciju i narodnu muziku. Želim da pozdravim svu decu Srpske dopunske škole u Arantonu, njihove roditelje, Udruženje Devet Jugovića, Udruženje Svi Srbi u Parizu, kao i Srpsku dopunsku školu Francuske, Italije i Slovenije. Želim da vam čestitam novogodišnje i božićne praznike, a poseban pozdrav bih uputio malom Mateji Milanoviću i želim da mu kažem ovako. Želim ti da budeš dobar čovek i svoju ljubav prema harmonici da neguješ i da ti to bude zvezda vodilja ka životnom cilju i uspehu. Inače, ja sam Borko Radivojević iz sela Ćovdina i želim da pozdravim sve ljude iz mog kraja koji se nalaze u dijaspori i da im čestitam novogodišnje i božićne praznike. Živeli i živi mi i zdravi bili, a sad ću nešto i da vam odsviram, što verujem da volite.